Dobroveče. Ona je devojčica koja sanja o bajkovitom venčanju. Dokaz da nisu samo 20. sinonim za mladost. Sebe nikada nije smatrala lepom, već zadovoljnom. Njen najveći životni kritičar je njena majka. Njoj nije teško da izgovori ti si meni sve, ali za to mora da postoji dobar razlog. Ona čita emocije u očima sagovornika. Ljudi joj veruju kada se smeje, a i kada plače. Ona se vodi time da svaki kraj je novi početak. Ono što kod moje večerašnje gošće ljudi nikada nisu mogli da pročitaju između redova su njene greške, a i slabosti. Preko puta mene, Dušica Jakovljević. Dušice, dobroveče, dobrodošla. Hvala ti, evo ja sam slaba na reči. I hvala ti na ovakoj najavi. I ako sam deo toga zaista zaslužila, lepo je čuti da od uvaženih kolega čujem ovakvu najavu, ovako lepe reči. I sve si rekao kako jeste. Mislim, već vidim kako će biti emisija, pošto su mi već krenule suze na oči. Hvala ti što si me ugostio. Hvala ti što si po prvi put u mojoj emisiji. I ja ću odmah da te pitam, jesi zaista ta devojčica koja sanja o bajkovitom venčanju? Joj, više ne sanjam o venčanju. Više ne želiš? Mislim, kao priželjkujem da mi se, znaš, sve smo mi žene, nekako koje smo odrastale uz te bajke ili uz stihove Prevera, sanjala o tom pobedniku kog ćemo dočekati, ali ja sam sada sve više, mislim, sad bih ti ja volela da ti kažem, ja želim da ljubavni život bude samo jedan segment mog života, ali ljubav je pokretač svega. Ali nekada kada te parališe, umesto tako da bude onako tvoj, kako da kažem, umesto pokretača, da bude nešto te ometa, da funkcionišeš i da gledaš na stvari onako kako treba i da prosto se snalaziš u životu ukoliko nešto nije kako treba. Je li boli kad parališe? Pa, boli druge oko mene. Da, i onda ja ne volim, ja nekako sam već na bol neku, ne znam šta je bol. Mislim, bol je sastavni deo svake emocije svakog čoveka. Ali, kao bol dođe i prođe. Meni je žao koliko pomislim da boli nekog drugog dok mene gleda kako se borim sa nekom boli. Ali brzo se prođe kod mene. Ja sam rekla da sam znala da ću se toliko puta dizati iz pepela. Ne bih istetuirala Feniksa nikada. Mada, onda kada pogledam svoj život unazad, skoro svaki dan svog života, onda pomislim da bi se mogli napraviti neki blockbuster. Dušice, sem porodici i deci, kome si još rekla ti si meni sve, a da je postojao dobar razlog? Pa, mislim, govorila sam ja i osjećala sam i volela sam da volim. Znaš, ali nikada nisam znala u stvari da li ja volim zaista tu jednu osobu ili volim, ili je... To sam napisala u svojoj knjizi koja vjerojatno nikada neće biti napisana do kraja, da su moje ljubavi bile zapravo egoistička potreba da u toj ljubavi ja budem srećena. I da sam bila zapravo zaljubljena uvek u sve osim u njihove mane i nesavršenosti. Znači, ja sam bila zaljubljena u te neke detalje, ono, donošenja čaše, prinošenja i tako dalje. I prosto ja bih voljela i živim stvarno za to da ti neko bude jednog dana sve, ali ovo je surovo vreme i moraš biti samom sebi sve, jer inače ćeš vrlo verovatno nadrljati. Razumem. Dušice, ja sam se pripremio da večeras sa tobom razgovaram o svemu i svačemu i večeras bih voleo zaista da prodrem u te redove koje ti u stvari ne iznosiš u javnosti, o kojima ljudi zaista ne znaju. Jel se stvarno između tih redova nailaze tvoje slabosti i tvoje boli? Pa, ja mogu da kažem za sebe da sam srećna žena. U smislu, nemam prava da se žalim i nemam pravo da me boli. Ako... Greške. Ajde greške da kažemo. I, ali ne računam greške kao... Meni drugi broj je greške. Drugi ti broj je greške? Da. Drugi mi broj je greške, drugi mi broj je... situacije u kojima sam bila, da li ovako. Drugi mi broj estetske korekcije, drugi mi broj je koliko puta ću obliznuti usno u programu i zašto to radim. Drugi mi broj je koliko puta sam, ne znam, radila nešto na
da na svom licu ili na svom telu broja lapsusa. Jel se izgube u tom brojanju? Kako? Jel se izgube u tom brojanju? Bo to je njihov problem. Aha. Mislim, sve dok se bave tobom, znači da si im interesantan. Znaš kako kažu ovi, da imaju o čemu, ovi pričali bi o sebi. Mislim, nije sada da što ja po svaku cenu, ja ne volim da se o meni priča, piše i sve to što jeste negde dobro iza i ono što nama donosi, jeli, kao televizijskim licima, na kraju krajeva i benefit i profit, je negde mač sa dve oštrice, jer ti moraš, jer to uzima prosto tebe. A onda kada se ugase svetla i kada prođe aplauz, e onda ostaje, nekad ostaje i bol. Jer ti nemaš pravo, znaš i sam, kada staneš pred ovu kameru, ti nemaš pravo da budeš ni tužan, ti nemaš pravo da budeš bolestan, ti nemaš pravo da budeš nesrećen. Iz poštovanja prema gledalcima, na kraju iz poštovanja prema samom sebi, prema svojim roditeljima, prema svoj deci. Tako da, nekada ja i volim u životu te roller coastere, znaš. Mislim čak... A i život i jeste negde roller coaster. Da. Kroz šta si sve prolazila, na šta si sve nailazila, šta je sve prošlo kroz tvoju karijeru, tvoj život, tvoju glavu, tvoje misli, imaćemo večeras posla. Da li ćeš da budeš iskrena večeras da mi odgovoriš na svako moje pitanje koje te postavim? Apsolutno do koske. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Dušicom Jakovljević. I nemojte večeras da joj brojite koliko puta se obliznula, koliko puta se nakašljala, prevrnula očima, namignula i sl. Slušajte šta će večeras da govori, zato što ću zaista da prodrem u te redove koji su do negde skriveni. Dušice, rođena si 14. novembra 81. godine u Beogradu. Tako je. Koliko si imala kilograma na rođenju? Mislim, nešto tipa 3,4 kg. Ali je zanimljivo da sam prvi razred krenula sa 19 kilograma. Bila sam ona najmanja, najsitnija, koja ništa nije htjela da jede. Ali sam bila i beba koja je prohodala sa 9 i po meseci, ali prohodala. I da mojima nisu dali, govorili su da me vraćaju u krevet, da mi ne daju da ustajem jer će imati krive noge i krive kukove, ali malo sam ih demantovala. Malo više. Malo više. Da, bila je to fora na Kalemegdanu, su pričali onako mame među sobom dok su sva deca ležala u kolicima, Dušica je sedela, kad su dosta sedela, ona je već stajala, kad su deca tek stajala, ona je trčala uveliko. Dušica već u prvom razredu. Ja već u prvom razredu, da. Dušice, mama Marija, otac Dušan, ti si jedinica. Jedinica, majke i oca. Od majke i oca. Reci mi, verovatno si bila planirana beba. Ja sam bila namerna beba. Namerna? Da. Zato što su moji roditelji bili jako mladi, mislim 21-22 godine su imali. I tata je išao u vojsku kad sam ja imala 5 godina inače. Mama je došla da studira iz Imotskog i zaljubila se na jednoj žurci. Joj se dopao taj jedan beogradski DJ koji se zove Dušan Jakovljević, zvali su ga Japak. I to mu je nadimak. I onda je njihov prijatelj ugovorio taj spoj i onda im nisu dali da se venčaju. I oni su smislili plan da ih prosto stave pred situaciju porodice, mislim, pošto su studirali i on i ona, i da naprave mene. Ali mama je, Boga mi, imala malo teži porođaj. Jeste, mama se porađala, nešto je imala teži porođaj, nego je 9 meseci nije izašla iz kupatila, ja sam je toliko namučila. Tata kaže da čak ne zna kako smo obe ostale žive, niko ne zna zašto nije urađen bio, na primjer, carski rez. 7 dana sam izlazila. Na kraju su me čupali. Da, čak su me, sada imaju ti ideal vakum, pa kako već to ide, ta kešta. Nisam htjela napolje. Pa htjela sam da svet bar poštedim još koji dan. Ali stvarno, i kad sam se rodila od težine porođaja, sam imala i budžu neko na glavi. I međutim, mama kaže da kada su me prineli, da sam se nasmejala. I čak i to su i govorili kao, ma ne, to je bio sigurno refleks, ali ona zna da ja jesam. A mislim da sam se osmehnula ne samo njoj, nego vjerovatno i onim doktorima. I babici i doktorima. Vidjet ćete tek šta vam sledi, da, šta je sledeće. Da. Je li to možda razlog što se mama nije odlučila za drugo dete? Pa jeste.
Mislim, ja se sećam da je u nekom momentu da smo pričali o tome, ali oni su hteli mene jednu. Prosto nije bilo ni priče nešto drugom detetu i zanimljivo je da ja nikada nisam tražila ni brata ni sestru. Ti falilo nekad u nekim momentima, trenucima, brat, sestra? Nikada. Srećno detinjstvo? Da. Zadovoljno? Da. Jesi imala sve što si želela? Ne. Jesi bila razmažena? Nisam ja imala neke želje velike. Ja sam uvek bila, mi smo onako bili ono normalna, skromna porodica koja je negovala prvo to sveto trojstvo Dušan, Marija, Dušica. I stvarno sam odgajena u puno ljubavi. I onda kada je ljubav, ono, mislim da je to možda čak i kasnije sada u ovim godinama, neki moj hendikep napravilo da ja zapravo tražim tu ljubav mojih roditelja u svakome koja je i dalje divna i lepa. Ali nisam imala sada, nisam imala neke prohteve. Mislim, prosto nisu ni bila ni vremena kada ti je nešto stalo bilo. Da oni su mi uvek omogućavali koliko god su mogli. I sećam se čak za vreme one inflacije 90-ih. Mama je radila ove gledu. I onda kada dobiješ platu, prosto moraš odmah nešto da kupiš. I ja se sećam, meni mama stalno donosila Dairy Milk, čokoladice, jer je to bilo, tako da, kao jela sam čokoladu. Da, ali bila sam uvek omiljena. Ja sam krenula u osnovnu školu Braće Ribar tada, nas kralj Petar I, inače prva i najstarija srpska škola pored Saborne crkve. Dušice, bila si, kada si krenula u školu, bila si prvo tri, koliko sam. Jeste, da, da. A prvo sam bila treća grupa, jer smo imali tada predškolsko u okviru osnovne škole. I ja sam živjela na Dorćolu, imala sam školu Braće Barok koja je bila dve zgrade od moje, ali sam išla u predškolsko vamo, Braće Ribar, i tadašnja direktorka Branka Nahtigl, kad je trebalo da se, sećam se imena, kad je trebalo da se ispišem odatle da bih krenula u školu koja mi prosto i opštinski pripada, nisu me dali. I tada sam vodila i prvu priredbu na kraju predškolskog. Da, prvo tri kod moje učiteljice, Vere Nikolić. Je li bilo trenutaka kada si u detinjstvu stali? Je li bilo trenutaka kada su mama i tata rekli nemamo? Pa bilo, kako da ne. Ja mislim da je najteže za roditelja, a to znam i po sebi, kada nešto ne može da priušti. Ali moji nisu govorili nemamo. Moji su uvek govorili strpi se, bit će. A šta ti govoriš svoje deci? Isto to. Isto ili bili svesno se ostavljam bez sredstava da bih njima nešto omogućila. Ili, prosto nemam, ono, ja sam žena koja nema, koja će radije da joj deca budu srećne, ne u smislu da dobijaju sve, ali ako zaslužuju i ako ja sebi mogu da omogućim neki životni komfort, zašto ne bi mogli i oni. I mene često kritikuju i kažu, pa dobro, ali tvoje deca idu, ne znam, taksim u školu kad je, ne znam, svaki dan, ali da imaju taj komoditet i pošalješ ih, oni i putuju i ne znam, kupiš im sve što... Da, ali oni to zaista i zaslužuju i sjajna su. Deci čak su bili najviše uz mene u momentima kada je bilo vrlo teško i kada se probudim negdje kao nađak baba, naravno da oni negdje prvi nadrljaju. Znaš što kada ustaneš, kada ti je ceo svet krivo, zapravo se ništa nije desilo, nego si samo nervozan. Tako da je nekako uvek... Na uštrb tog šteka i novca za crne dane, ja biram da moje deci ja budemo srećni, da uživam u komforu koliko god je to moguće, jer ja znam da ću napraviti ako u tom trenutku imam manje. Jasno. Mama je radila... Aha, otac se bavio vodoprivredom i ekologijom. Jeste. Je li tako? Jeste. A Dušica... Balet, pevanje, pozorište. I, ali na balet sam krenula, pošto sam bila tako mala, sva sitna i onda to je nekako bilo valjda kao, ajde, bit ćeš balerina. Pa sam ja krenula samo tamo, ali ja sam dete koje nikada nije dobilo ni po zadnjici. Je li to greška roditelja? Pa ne. Ne, mislim da ne. Zato što sam nekada čak govorila, kao govorila tati, daj molim te, da dobijem neka ostala deca, samo nemoj da mi pričaš više. Dušice, jesi zadavala glavobolje svojim roditeljima? Kad sam bila mala, ne. Kad si bila mala, ne, ali boga mi kad si porasla, ja bih rekao da jesi. Jesam, verovatno, da. Da li si sve govorila sa svojim roditeljima? Da li ste pričali o svemu?
Pa ne mislim da roditelji treba uvek da znaju sve prosto o privatnom životu svoje dece. Kao što ja ne mislim da treba da znam baš svaki detalj, onda to nije nekako ni prirodno, ni normalno. Decu rađamo i vaspitavamo za život, a ne za nas same, da bi im sedeli tu pored nas i pili s nama kafu svaki dan, nego da budu osposobljeni da žive sutra bez nas. Ja znam da su oni roditelji koje ja mogu da pozovem u pola noći i umela sam da im kažem da imam neki problem, ali da će se rešiti. Bilo je tu svakakvih situacija, ali ih nije bilo mnogo. Znaš, ja nemam neke mnogo traumatične... Jesi svesno sakrila nekad nešto od njih? Pa naravno, yes. Pa da. Pa mislim, ne možeš ni sve reći otvoreno roditeljima, zato što prosto možda to što si tužan u tom trenutku ili umem ja da kažem i njima da je sve u redu kada ništa nije, ali oni osete i mene mama pozove svaki dan samo da čuje kakav mi je glas. I ona mene jedina koja može po glasu da me... Od mnogih sam uspevala da sakrijem. Mama samo pozove i kaže ništa, ništa, samo sam htjela da te čujem. Tako da, ali mislim da ne treba ni sve da znaju, jer onda bih ja bila neko ko ne može da se snađe u ovom životu. Sad moram uvek da podelim to sa nekima. Ali nisam pravila čak ni situacije koje su meni kasnije dešavale u životu. To je par situacija, nema ih mnogo, razumem, ali su žestoke. Kad se desi, onda se desi dividus. Ostavile pečat. Pa jeste. Jeste. Reci mi, Dušice, da li si nekada, dok si živjela sa roditeljima ili dan danas, si nekada videla tugu u očima svoje majke? Pa sigurno da da. Mislim, si videla nekad suze svoje majke? Da, jesam, kako da ne. Zbog čega je plakala tvoja majka? Pa evo, ako ti sada kažem da ja stvarno plakala nekada kada se posvađamo ona i ja. Da, i nekada sam ja onako zažalim što kažem nešto brže, ali nije to... Ja stvarno prema njih imam veliko poštovanje. Ja znam da ti imaš veliko poštovanje i da ste jako jedna lepa i srećna, skladna porodica. Da, danas mami kada mi kaže da joj nešto dodam, joj donesem cijelu tašnu. Ja kada dođu kod mojih roditelja na ručak, oni kažu sedi tu, mi ćemo, pa da mi donesu i meni i deci da jedemo i to. Mislim da su možda samo tužni što ukoliko ne dolazim dovoljno puta do njih ili što odlažem neke obaveze koje imam prema njima, ovi neke tehničke, onako, dnevne stvari. Ko je brisao suze tvoje mami? Ma, svi. A ko je brisao tebi suze? Svi smo mi. Mi smo odgajani da... Nisam ja odgajana da suze nisu okej. Ja sam u emociji odgajana. I prosto ne treba ih ni sakrivati. Ja od moje dece ne krijem suze. I često govorim da... Pa kao, nemoj, deca će da vide da si neraspoložena. Što da ne bi videli? Mislim, šta treba da im se budu sveći cvetići i leptirići. Ja zato danas imam decu koja čak i mudri od mene umeju da zaključe neke stvari ili da meni kažu šta bi oni uradili da su nam u mestu. Ja sam im dala tu mogućnost da oni to mogu da kažu. Naravno, ne uvek sve detalje i nekada se neka istina onako ulepša da ne bi bila možda nešto traumatičnija. Mislim, traumatičnije, da ne bi prelazilo neku granicu komunikacije između roditelja i deteta. Dušice, sa 17 godina si se oprobala u novinarskoj profesiji. Da. Ako ti kažem radio, ti kažeš šta? Radio je moja prva ljubav. Da. E, to je bilo nevjerovatno, ali ja nikada, iako sam vodila dan škole, recimo, i u Kolarčevoj zadužbini, gde je moja osnovna škola, i priređivala dan škole, pa kasnije i za Treću Beogradsku gimnaziju koju sada pohađa moja ćerka. Meni je, kako bih ti rekla, taj period kraja 90-ih i taj moment kada sam ja samo jednog dana sedela i ručala, se sećam moja, ja sam bila jako vezana za Nanu moju. Nana je sedela za svoj mesto za stolom. U kuhinji, mama, tata i ja, i ručali smo. I bila je reklama da radio traži novinar i saradnik. Ja sam samo ustala i zapisala broj.
primljena sam bila, kako sam rekla, dobar dan, ja sam Dušica Jakovljević. On je rekao, to je taj glas. I onda sam nakon toga odmah krenula sa televizijom, jer tada stalo nije. Da li se sjećaš 14. novembra 1998. godine šta je bilo? Moja premijera, moje prve televizijske emisije. I šta je još tada bilo? Dan kad sam došla kući, mama mi je rekla, levo obroti, nije bilo dobro. I još šta je bilo? Šta? Tvoj 18. rođendan. Moj 18. rođendan, da. I, ali vidiš koliko je to u potpuno 15. planu. Da. Tad sam ja već radila uveliko. Već je to tako bilo godinu dana. I to je bio rođendan za pamćenje, jer je tad u stanu našem koji je imao 55-6 kvadrata, bilo negde 80-90 ljudi. I čak koliko sam se ja družila i sa svojom ekipom, a opet krenulo i u te rock and roll život i kada kažem rock and roll, mislim, to je ta neka kvalitetna muzika, domaća muzika koja je bila, ja mislim, i najplodonosnija, jedan od najplodonosnijih perioda jesu te poslednje godine 90-ih. I meni su na rođendanu bili, sećam se tada, moje društvo iz razreda i bili su Marko Peđi Bane, 187, pokojni Bane. Bili su momci Sije i bila je grupa Sunshine. Došli su, sećam se tada, ako se ne varam, Bane, Staća i možda još neko, koji su bili to najveći hit. Da. I sada moj 18. rođendan. Tako da, bilo je strava vreme. Dušice, da li se sećaš prvog poljubca? Prvi poljubac? Ovo da promenimo. Pa sećam se, mislim, prvog ono kao dečeg. Ne dečeg, pitam te za ovako prvi ozbiljni poljubac. Sećam se prve ozbiljne simpatije u nekim tinejdžerskim. Dobro, te simpatija poljubila. Jeste, da. Znaš ko je to? Kao ves, kako da ne. Ko je to? Znam, pa... Neću da ti kažem. Ali ostane to negde urezano, je li tako? Pa da, znaš što ostaje urezano? Ostaje urezano da je on bio onako, pošto se mi tada ložile devojčice kao kad si osmi razred, onda su ti bivši osmaci kao naš, kao imaš bivši osmaki. Kao oni su bili čak i onako malo momci koji su bili problematični, ali znaš šta da je... Mislim, da je to bilo normalno. Bilo normalno kao da neko čitati te novine i neko bio trafiku da bi ti donio novine. Razumem. Ali on je bio dobar onako dečko koji je imao taj neki gotivan pogled i bio najizgodniji. I uvek je sve starije devojčice su bile onako lude za njim. I sveće, to je bila onako moja... Mislim, je prvi dečko, ali kao... Pa je to ta prva velika simpatija. Yes. Aj, nego je tako. Dušice, o tebi se mnogo piše, mnogo priča, mnogo spekuliše, ljudi nagađaju. Onda to i sama, kao što kažeš, je negde dobro, negde nije. Negde ti prija, negde ti ne prija. Pisalo se dosta loših stvari o tebi. Pisalo se dosta lepih stvari o tebi. Pa od duge kose, pa kratka kosa, pa jako čudna voditeljka, čudno TV lice, nikad nisu videli ženu kratka narandžasta kosa. Pa onda ovo, pa... I konstantno si ti negde intrigirala javno, što ja lično smatram, ali nisam tu ja da donosim zaključke, da ti i dan danas intrigiraš javnost i ti to jako dobro i vešto radiš. Hvala, ali ne radim ja to nešto sad kao namerno. Svesno ne radiš. Da. Da. Ali nekako sama tvoja pojava je nekako drugačije, nešto... Znaš da mi je ta reč, izvini što te prekidam, ta reč drugačija. Recimo, moje ćerke govore kao drugačija si, imaš drugačiju lepotu, neobičnu. I meni je to se ogledalo kao da imam treću ruku posred čela. Kao da imaš problema. Kao, shvatala sam ja da je to negde moja... Mislim, unikatost, ali meni su svi ljudi... Jedinstvena. Priča za sebe. Pa da... Drago mi je ako sam, mislim, što me tako ljudi doživljavaju, ali ja sebe nekako, meni je svaki čovek jedinstven. Ja ne kažem ono kad sam rekao si na početku najavi, nikada sebe nisam smatrala lepom, zato što je meni lepota uvek bila
nešto, neku energiju, ono što sam ja znala i recimo sada da sam svesnija toga jeste da unosim tu energiju ili tu neku harizmu, kako se to najpopularnije kaže, tamo gde uđem. I kao ljudi odreaguju na mene i muškarci ili žene, kao kakvu energiju ima ova žena. Mislim da je i lepota u tome. A to da li ću ja da, mislim, ako mi dođe da nakači mi treću ruku na čelo, nakačit ću. Mislim, prosto su to moje izbori i moje stvari, ali da, da je sve što uradim postalo... mislim, možda to zvuči pretencijozno ako ja govorim o tome, ali su mi rekli kolege da kao da sam jedna od retkih TV lica u mom poslu, u ovoj našoj profesiji, gde kao više ne moramo da napišemo naslov, kao dovoljno piše Dušica Jakovljević. Znaš. Jel ti znači to? Znači mi. Znači mi, jer sam, kad sam bila mala, jednu stvar samo želela. Nikada nisam znala što će da bude kad porastem. Nikada se nisam... Kad god je bilo pitanje po leksikonima, bili te pitaju... Znaš, ja sam ono kao slušala što bi ostali viču, kao stjuardesa, kao glumica. Ali ja ostali nikada nisam želela zaista da budem ništa od toga. A šta si želela? Želela sam da moje ime ostane negde upamćeno. To je jedina stvar koju sam želela da... To si ostvarila. Da. To si ostvarila. Dobro. Ajde, idemo dalje. Ja bih, mislim, o tvom detinjstvu IHH imali bi da pričamo 3 sata, je li tako? Ali bih išao dalje. U 25. godini si se udala. Yes. Je li tako? Da, rekli su tada rano. Jel su rekli rano? Šta ti misliš, je li to rano ili kasno? Ja mislim da je pravo vreme. Pravo vreme. Da. Si ti udala u pravo vreme? Jesam. Mada nisam ja tu, kako da kažem, nešto mnogo razmišljala o tome. Bilo je kao eto dovoljno da se desi ljubav i eto da poželimo. Koliko ste bili u vezi? Tako nešto. Ja se verujem, mislim da smo bili 8 meseci pa smo raskinuli. I onda zapravo nešto učinio sve da se mi pomirimo. I iako sam negdje posle došla i do raspada te naše bračne zajednice. Dobro, imamo pre raspada mnogo toga. Imamo 2007. godine ćerku Anđelu i Ognjena 2009. godine. 2006. Anđela u 10. 2006. Da, i Ognjen 2009. Pa opet su govorili da kao rano, a meni je sada apsolutno na vreme. Kako si imala brak? Okej, mislim, dobro je to brak. Si bila zadovoljna? Si bila srećna žena? Evo iskreno ti kažem, ne sećam se. Ne sećaš se? Da. Mislim, sigurno da jesam. Mislim, mi je bila velika razlika u godinama, 8 godina. Bili smo iz iste profesije. Ali ja tu nisam mogla da profesionalno napredujem. Čak sam negde imala taj hendikep toga što smo radili u istoj firmi. Pa mi se dešavalo da posle, sam je to važno pomenemo, između Terokomanije i između tog braka je bila Brendomanija, koja je emisija koja je zapravo obeležila moj život i negde mene skovala kao novinar, jer sam imala priliku da radim sa Gordonom Ristić i sa Vukom Dapčevićem, koji je bio reditelj te emisije. I tu sam mnogo naučila. I bili smo prvi koji su plasirali tu reč brend. E onda je krenula moj rad u toj produkcijskoj kući. I moje stagniranje pred kamerama, jer ja odjednom nisam bila dovoljno dobra. A formirala sam i novinarske sektore za emisiju. Tako sam i došla. Za koga nisi bila dovoljno dobra? Za nadređene. A šta je razlog? Da, no pa ne znam. Ne znam. Mislim, moj suprug je bio u toj firmi, glavni producenti, ali nisu mi davali... Nisu mi davali da stane ispred kamere. Ja sam pisala, nešto je strašno, ali to nema veze sa sujetom, kada ti jesi novinar, ti jesi voditelj. Pritom ja u tom momentu rađam Ognjena i imam 56 kilograma, nosim Abercrombie, sećam se šorc koji je veličina 0, i štikle i vezanu košulju, obrijenu glavu na čiroki, karerone velike naočare. I stvarno izlazam dobro za nekoga koji je rođio drugo dete. I onda ti neko kaže, znaš,
nije ona dovoljno dobra ili dobiješ tako i šta ti hoćeš da se slikaš. Je li tu ima pozadine, Dušice? Pa sigurno da ima, ali sam bila strpljiva. Znaš, a onda ti daju da pišeš scenarija za druge emisije, za neke druge ljude, a to nije faktički tvoj posao. Ja nisam bila scenarista po vokaciji. Ali onda za te emisije gde ti ne daju, a dovode one što liče na svaku drugu, bez ikakvog iskustva i bez ikakve harizme, a ti sediš i pišeš fore za nekoga, čim se forama smeju, fore su tvoje. I ti znaš da bi ih ti najbolje izneo. Međutim, danas sam zahvalna svim tim ljudima koji nisu verovali u mene, iz bilo kog motiva ili bilo kog razloga. Ali zato što ja sada mogu bez ikakvog scenarija, zato što su sada meni scenarija u malom prstu i što mogu da improvizujem kako hoću i što sam ja tu i dalje. Ali i posle svega toga ti si negde izgradila sebe i preko svega toga si ti vešto trčala, pretrčavala. Jesam, ali si prolila suze, nije meni bilo sve. Ali si prolila suze. Kako da nisam. Volilo me je ludački. I si rekla sebi tada, pa možda sam loša? Ne, samo sam znala da ni... Bolela me nepravda. Nepravda te bolela? Da. Da. Bolela me nepravda zato što sam znala što sam radila i pre toga. Nije sada kao imaš... Znaš, zamisli, pozovete neko da od nekoga ko je neupotrebljiva mešavina kostiju i mesa, televizijski neupotrebljiva, voditeljski neupotrebljiva, sa žicom između ušiju i kaže napravi od te i te osobe voditelja. Na koga to misliš? Ko je to? Verujem da se sad i ne sećam više. Ali ti da praviš od nekoga voditelja koji je kao lep, čak ti nije, zato ja nemam te, ali je prazan. I ti nekome sufliraš, a pritom znaš da bi pokidao to da ti daju da radi. Jasno. Znaš? Jasno. Mislim, ja se izvinjavam sad na ovome što sam tako rekla, ali zaista govorimo o čak i osobama koji su bile apsolutno tabula raza. Znači, ne govorim da uvredim nekoga, ali zaista prazne. Jasno. Netalentovane. Znaš? Kao... A ti radiš u tom momentu već 10 godina. I kao napiše i nauči je da izgovori rečenicu. Nauči je da izgovori rečenicu. Znaš? Čak sam pokušavala da ih naučim. Pa koga si pokušavala da naučiš? Ma, te osobe ne žive više ovdje, više ne znam ni gdje su sve te ovi dvojčice. Okej, idemo dalje. Reci mi, šta si naučila iz braka sa Aleksandrom Iljušem? Sigurno da sam nešto naučila. Pa ne pričam ja o braku. Jer iz poštovanja prema tom čovjeku koji je otac moje dece i iz poštovanja prema moje deci, to je njihov tata. Tako da ja o tom delu svog života, on je bio požrtvovan otac i nikada ne bih u životu rekla nešto što bi se kosilo sa tim. Ali jel se izlače? Ti nisi jedina javna ličnost koja se razvela. I mislim, to je sasvim normalno razvod, kao razvod je normalno. Mislim, nije normalno, ali danas je jako puno razvoda. Ja sam se razvela tek 8 godina pošto smo se razišli. Da, ti si bila i udata i hajbaca. Zaboravila papirovačke. A jesam zaboravila da se razvedem. Dobro, čekala sam ja, jesam se našila kad sam o tome pričala. Čekala sam da se neke stvari promene. Prosto nikada nisam mogli da nađemo
taj zajednički jezik. Ali smo bili tu zajedno kad god je bilo potrebno da budemo tu za decu. To je sasvim dovoljno. Mene zanima u kakvim ste odnosima se vi razišli. Da li ste normalno, civilizovano kao odrasli ljudi ili je bilo burno? Pa ja mislim da se niko ne raziđe civilizovano. Mislim, kao da stoji iznad toj glave i tamo piše haos ovolikim slovima. Bacam ovaj oko gore. Ostavio sam ti poset da čitaš dužicu. Pazi, ko se razveo još ili razišao, a da nije bilo burno. Dobro, a jesi u tom braku... Te dinastije fore, znaš, kao sedeli smo i kao i rekli... Jedno drugo. Nije do tebe, do mene je da najbolje se mi raziđemo. Ja u to, i to možda kao... Čak tako nisu reagovali ni Blake Carrington na Kristina. Stvar. A jesi ti bila pokretač razvoda? Ne. Ne. Ne, ne. Eto, vidiš, ja bi sad kad mi neko pitao, ja bi rekao dušice. Ja se samo nikad više nisam vratila. Pa, eto, samo tako neka ostane. Da. I mislim da mi je razvod doneo... Da ne bih napredovala u poslu, čak nekako možda ni kao žena ili kao osoba, da se ne bih gradila dalje, da sam ostala u braku. A da on nije bio pokretač, jer bi ti ostala i dalje u tom braku? Who knows? Ne znam. U tom trenutku da. Ali dobro, to se sve nešto desilo kao u filmu Starom ljubavnom. Prosto dešavaju se te stvari. Znaš, ja opet nisam otišla, na ulicu sam otišla kod mojih roditelja. Dobro, kako su podneli roditelji? Jesu te on, mislim, podržali, ti si ispričala situaciju, normalno, onda... Ma kako da ne, ja sam se probudila narednog dana srećna kod mama i tate. Da. Sa decom, tako da Kaže ovako, naučila sam da se u brakovima i vezama uvek nešto podrazumeva. Kada shvatiš da se ništa u životu ne podrazumeva, onda procvetaš. Jeste. Jesi stvarno tada procvetala? Pa kažu da jesam, onda kažu da su žene malo lude prvi godinu, dve dana. Nakon razvoda, da. Jer kao, šta se dešava? Pa ne, meni je to bio jako težak period. Kažu da je razvod zaista kao jedna mala smrt, da je takva bol. Pa nije, ne. Demantuje to Dušica Jakovljević. Ne, razilaženje je bolno, jer nijedno razilaženje nije lako. Posebno ukoliko je burno. Ali, ja stvarno mislim da sam ja mnogo bolja za sebe i da se nikada ne bih izgradila, da nikada ne bih radila i dalje. Čak negde gurala i vukla sve sa sobom da se nisam razvila i da sam ostala u braku. Kažu da je razvod zaista jedna mala smrt i da su to jako negde i bolne teme. I za žene i za muškarce, da apsolutno se tu nešto razdvaja. Pritom, pogotovo kad neko ima decu sa nekim i uopšte nije lako. Da li si ti tokom braka, verovatno si imala probleme pa si se razišla zbog problema ili si se razišla zbog ljubavi? Da, mnogo smo se voleli i bili smo super pa smo se razišli. Da li si ti čuvala decu od tih problema? Ili su deca, na primjer, prisustvovala tome? Pa, mislim... Ja mislim da su to sve neke stvari, neki problemi koji prosto postoje u porodicama i da su to problemi koji nekada roditelji, koje roditelji guraju pod tepih. Moja deca su prosto normalno, ne možeš ti sad da se svađaš u tišini, mislim, kao da rečuju deca. Možeš, ja čak imam neke prijatelje koji imaju sa bivšim ženama ili sa bivšim muževima te odnose, znaš koliko nisu dobri, jedno za drugo i kao, ali znaš, ali nemoj da deca znaju kao mi letujemo, zimujemo zajedno. Izvinjavam se. Ali ja sam mislila onda da je to, da i ta deca odrastaju emocionalno osjetljivije osobe iz razloga što, ne osjetljivije, nego nesnađenije. Jer ne mogu mama i tata, nije priroda, pa što da ne žive zajedno ako su super? Znaš, kao mi smo... Super zbog dece. Ja mislim da deto šarena laža. Pa htela sam ja. Htela sam, ali prosto nisu bile takve okolnosti da je to moglo. Jasno. Dobro. Posle razvoda, kada su mediji saznali, kad je sve to odjeknulo kao bomba,
Mediji krenu da spekulišu dosta o tvojim ljubavnim životima, da te spajaju sa ovim, sa onim, da prate svaki tvoj trag. Yes. Svako ko te negde zagrlio bio je tvoj dečko. Yes. I treba se boriti sa svim tim, s obzirom da imaš otvoren odnos sa decom. Treba to i deci objasniti, treba to i deci reći, e pa znate, ovo što piše ovdje nije to. Mi nikada nismo to dovodili u pitanje, znaš? Dece i ja. Nikada. Mislim... A roditelji su dovodili nekad nešto u pitanje? Ma jo, oni mi samo kažu da li im se neko sviđa ili im se ne sviđa. Jesu im se sviđali tvoji partneri? Ma jesu, mislim, nikad su nišu toliko mešali njime, samo bilo bitno gdje ja budem srećen. Dušice, mediji te nisu štedili kada je u pitanju tvoj ljubavni život. Nisu. I sad, verovatno ćeš mi potvrditi da je bilo i istine i laži, je li tako? Da. Da. I ovaj... Ali nije bilo mnogo laži. Je li bilo dosta muškaraca u tvom životu? Moguć, ja, ono... mislim da je to najteža tema za svaku, za svaku ljubav. Kao, znaš, da li je bilo, mislim, sa 43 godine bilo je dovoljno da naučim neke stvari i apsolutno malo da ne naučim ništa. Šta si naučila od svojih momaka, od svojih ljubavnih veza? Šta je to što si ti naučila? Da nikoga nikada neću da ispravljam. Mislim, da... Ja sam volao da se šalim pa da kažem da se da muškarce mame vaspitavaju, a žene dresiraju. Ali to tako zvuči super u teoriji. Dobro. Znaš, za neki ono naslov na Instagramu. Mm-hmm. Jesi ti muškarce pokušavala da promeniš? Jesam. Jesi se uspevala? Jesam verovala tamo? Nikada. Nisi? Ne. Oni su promene su kratko trajale. A jesu oni želeli tebe da menjaju? Svi. Svi? Da. I ti si rekao šta? Mislim, skoro svi. Hteli su da zaljube se u tvoju... Postoje tu dva problema, da ti ja kažem zlatko. Prvi problem je što te upoznaju misleći već da znaju. Čekaj, oni tebe svi znaju. Aha, oni tebe dolaze sa pričama, te svi znaju. Ali, to je hendikep onog mog, kad ti pročitaš samostalna, jaka, hrabra, znaš? A onda si ti u stvari... Ja vrlo mnogo brzo pokažem svoju ranjiviju stranu jer sam ja ipak samo žena. I kao da, znaš, koji treba rame. I onda se tu desi, postaneš naporan u nekom momentu i sebi samom, jer kao ti nekome pokazuješ da ti nisi baš ona dušica koju gledaju i koja je tako žestoka. Mislim, da li čekuju tu žušicu sa TV ekrana u dnevnoj sobi, ali znaš, niske strasti. Pomozi mi. Sharon Stone. Znaš, ni Sharon Stone ne dođe kući pa ne uradi ovo, znaš. Mislim, nego ima svoje loše momente. Kapiraš? Ali svi očekuju tu, da je ta dušica tu, 24/7. A u stvari nije ta dušica. U stvari dušica je jedna mala devojčica koja je vrlo ranjiva i ja znam da mi sad gledaš i da me ne veruješ. Jeste više muškarci ranjavali u tim ljubavnim vezama ili su te više donosili neku sreću i radost? Pa voleli su me. Pa znam da su te voleli. Jesi bila ranjena? Jel mi veruješ da mislim da nikada nisam bila prevarena? U smislu da sam našla... Da si videla, čula. Da. Nikada. A jesi ti varala? Ne. Ja sam baš onako lojalna dok mene... Ali, znaš šta, ja kad... Meni su zamerali što sam, recimo, brzo išla iz odnosa u odnos. Ali to je bilo... A ko ti je zamerao, Dušice? Pa ti, bivši, recimo, bivši momak, ko ti kažem, kako si mogla brzo da nađeš nekoga? Govorim u prethodnim godinama. Kako mogu da... Ne kao da zaboravim nekoga, ali prosto da nastaviš dalje nakon, ne znam, mjesec dana. Ne nego treba da patiš 6 mjeseci. Zato što sam davala sebe toliko da ja kada odem, ja sam u stvari mnogo pre toga otišla. Ja sam se samo trudila. Ako sad pričaš o tome, koliko ti je bilo potrebno da preboliš svoj brak, da shvatiš da je to negdje završeno, da je to kraj i da uploviš novu vezu? Dobro, ne, kad reći o novoj vezi, to ne znam. To je dobro. Toga se stvarno ne sjećam. Ali da kažeš da si prebolila, koji je to? Ali da shvatim da je to završeno, 10 sati sna.
10 sati sna. Da, ili koliko ima od Vračara do Dorćela? 15 minuta. Toliko ti je trebalo? Da. Ovdje si mi sve rekla. Dušice, gledaj sad ovo, molim te sljedeće pitanje. U jednom trenutku je kružila umrlica Dušice Jakovljević. Da, jest. To bilo bi si prvo sezona realitija. Zamisli ti koliko su, ali čak nije to mene pogodilo toliko koliko su ljudi oko mene bili šokirani. Čak ja nisam ni svesna tolike morbidnosti te situacije koliko su ljudi spremni daleko da odu. Šta kažeš o tom trenutku? Ne, to bi bilo smešno. Smešno? Da. Mislim, to što nisam shvatila kao bolesnici bolesni. Znaš. Gore je možda ljudima okolo, ali kad si me pitao baš i kad je reč o naslovima u novinama i kad je reč o tome što se piše i onim groznim komentarima koji su pišu dole ispod tekstova, recimo moji djecu to uopšte ne dotiče. I čak sam ona omiljena mama među njihovim drugaricama i drugarima i super sam gotivna kao mama Ognjenova i sa njegovom devojkom. Ali se zna da si roditelj, jel' tako? Pa zna se, ali zna se i da sam roditelj koji dopušta svoje deci. Mislim, ako im dolazi društvo, ja ću se skloniti. Razumem. Dušice, isto, koliko god medija piše o tebe, toliko i ljudi i tvoja publika, ljudi koji te prate, komentarišu. Bila je lepša pre ovoga, bila je lepša pre onoga. Pogledaj je, ne može da priča. Pogledaj je, ne može ovo. Da. Pa zašto ovo ovako? Zašto nije uradila ovako? Zašto je preterala u ovde? Zašto je preterala onde? Ajde da krenemo i tu od početka. Mislim da kažemo onako kako jeste. Šta si radila od hiruških zahvata? Pa zavisi na što se misli. Pošto se sve nagađa, odmah ti kažem. Da, sve sam ja transparentno radila. Sve si radila transparentno. Ja ništa nisam uradila, a da sam slagala. Mislim, mi su stvarno smešne ove žene danas koje iz javnog života koje kažu, ma ne, ja sam samo stavila samo pola kubika u gornju i donju usnu. Ženo, koga briga da li pola kubika ili tri kubika. Mislim, usne bile tanke kao obodove čaše i sad kao moje. Mislim, moje nisu moje, moje su bile tanke kao obodove čaše. Ali sam ja radila šta sam htjela. Šta si htjela da radiš? Pa ne, imala sam te... Sreće, ja stvarno imam Šta? Imam sjednu kožu i mislim da je to ono što ne možeš da uradiš, to niko još nije izmislio. Možda piješ kolagene koliko hoćeš, To su malo geni. Ali kada ti se... To je genetika, da. Moji roditelji nemaju puno bora, tako da nema tu mnogo posla oko toga. Ali radila sam operaciju nosa. I to mi je super kada napišu, ne znam jel primećuješ, pičeš kroz nos. Ma ne, ja baš super dišem, kao daš. Ali kao majke ti, kao zezaš, kao da pričam kroz nos. Znaš, ali se, na primjer, ima ljudi koji stvarno najviše ti pružaju podršku. Šta koga briga? To mi je smiješno kada mi napišu kao, jel mogu kao pričaš kroz nos i dalje? Ili, ne znam, vidi na šta si se napravila. Ja stvarno mislim da nikad lepše nisam bila. Ali sam ja zadovoljna sa sobom. Radila sam botoks, radim na čelu i ovaj deo ovdje malo peglam te borice. A gledaj, da li bi bila ti ta Dušica kad ne bi sve to uradila? Da, ja sam ona ista Dušica. Ja sam, kad sam strela skoro... Znači, bilo dosta nekih negativnih komentara što se tiče tih zahvata i svega toga. Znaš šta, ja volim, ja sam od uvek želala da imam taj malo plastični izgled lica. Mislim, kako to ti kažem, da uradim... Meni se dopada ova moja estetika. A to je negde i najbitnije. Ali, izvini, molim te, svako ko nešto uradi na sebi novo, bude još lepši. Pa je, ali to je najvažnije. I jesam radila i operaciju nosa i radila sam, dopunjavala sam usne. Mama me što često pozove. Kaže, opet si dirala usne. Nemoj da povećavaš više. Radila sam to i radit ću. Jesi kapke radila? Nisam. Nisi. Htjela sam, ali su mi svi rekli da je rano. Dobro. Da, nisam. Htjela sam, ali nisam. Slikaću ja to sve. Veruj mi. Pa ja zato to i radim. Zato što je stvarno postalo smiješno. Slušaj, pomenula si negdje na početku tvoju nanu za koju si bila jako vezana. Kako se zvala nana? Biserka. Biserka. Dobro.
Kaže ovako, za tvoju nanu Biserku kažu da je postrojavala muškarce, da je zakazivala 4 sastanka sa momcem na Trgu Republike, sakrije se pa gleda ko će najduže da čeka i taj bude njen. Jesi da nasledila od nje? Pa da, ne znam, verovatno. Možda se mnogi nasledali, imala dobre noge. Nana, ali Nana takođe bila neko koji je imao stav u životu. Nije se udavala. Posle udavala se jednom. I ja sam inače do... Pa možda do 21. godine spavala tako što smo Nana i ja delile sobu. Ja nisam mogla da zaspim dok nju uhvatim za ruku. Jesi rekla sve svoju Nani što si imala? Ne, ja nisam imala za Jesam, madama. To je bila posebna ljubav. Sve je znala. Ona? Ona. Ona je znala sve o mom životu. Ona je mene štitila kad ja dođem kući, pa mama i tata nisu tu. Ja tek došla uveče iz grada. Sedimo, pijemo kafu ujutru iz grada. Zapravo, dođem iz Nane kod moje Nane i onda mama i tata zovu Štarijenu, je spava, došla je u jedan. Tako da, me je Nana... Nego je što zaplakala, zato što je, na primjer, danas ne priznajem da ona više nije tu. A šta si joj rekla poslednje? Šta je to poslednje što si... Ne sećam se, ali sećam se da, na primjer, sam na sahranu otišla obučena u... Da nisam nosila crno uopšte, sam nosila nešto svetlo. Mislim, ja inače ne prihvatam smrt kao nešto sa čime mogu da se suočim. Neki kraj kao? Nego jednostavno ne prihvatam. I zbog toga još uvek prosto u tom smislu kao da ne želim da verujem zapravo i da prihvatim da neko nije tu, nego kao tu je, znaš, napravit će knedle. Super. A šta bi rekla ovog trenutka da možeš? Pa... Pa ne znam što bih i rekla. Pohvatila bih i za ruku. Ali znam da je ovaj... Tu je viska negde. Ako ti kažem da sam jednu mačku koja je kod mojih roditelja, mušu, jednom se oko krenula i tačno je tu sedela po telji gde je sedela Nana. Nekada. I onda je ovako okrenula se koja je pogledala. Ja sam rekla, mama, muša ima isti pogled kao Nana. I tata kaže, mama, to je tata isto rekao pre neki dan. Tako da... Ma, ona je carica bila, mislim. Nana je krivac za te neke kovanice. Ono, jedan se otekao, drugi se protekao kad sam bila mala pa plače zbog ljubavi. Imala je, stalno govorim to, kada ja svaki dan, ja mislim da je spomenem, kada uzmem da jedem, ona kaže, ma, šta tako stojiš, jedeš k***i za dušu? To mi je, tako da... Nana je bila čudo. Jedan težak period za tebe je 2018. godina. Je li to kabum? To je to? Jeste. Dobro. Pa, težak kilo i 850. Neočekivano, ali eto, dogodilo se i to. Ali, znaš što mi je super? Što recimo mene to, taj događaj nije obeležio. Znaš, što su me medije razapinjali 5 dana, to se desilo 1. septembra, 6. sam ja vodila otvaranje. A što je bilo još interesantnije, da sam recimo 15. 20. vodila dodelu nagrada korporacione bezbednosti na državnom nivou. I kada ti ljudi nisu hteli da odustanu, ja sam zvala da pitam da li žele da vodi neko drugi. I su rekli, ne, nema nikakvih problema, nema razloga da ti ne vodiš. Sami reci, neću te ovde puno pitati. Konkretno kada ti je... Nije mi to traumatično sad. Dobro, nego eto, kao ne bih davao nešto sad previše na značaju tome, ali bih te pitao, jer si ti u pitanju, šta ti je prolazilo kroz glavu kada ti je eksplodirao auto? Šta ti je ono prvo prošlo kroz glavu?
Nije moj. Nije tvoj. Da. Ja sam izlazila 10 puta na terasu da gledam da li je moj auto. Dobro. Da. Ok. 2022. godine vraćaš prezime u Jakovljević. Da. A razvela si se 2014. Razišli smo se. Razišli se. Da, da, da. Ali sam medijski vratila prezime pre nego što sam u ličnoj karti vratila prezime. Da li ti odgovara to Jakovljević? Kako da ne? Pa ja sam Dušica Jakovljević. Dušice, u nekim tvojim bitnim trenucima u životu pojavljuje se ikona sa likom Svetog Arhanđela Mihajla. Jeste. Nemam objašnjenja, čak ne mogu. U stvari, vezano je za razgovor jedan sa mojom drugaricom koja se često molila anđelima, moja Ela, i onda je s njom jedno smo razgovarali i rekla, da, jela, ti anđelski znakovi više, kakve sada tražiš sada to, da li se poklopilo vreme, na što se desilo. I to je ona meni rekla, ja sam vozila u ulicu Cara Uroša na Dorćulu i onda mi je rekla, ma vidjet ćeš kada ti anđeli pošalju znak, kad se najbolje budeš nadala, samo treba da ga vidiš, generalno anđeli. Kada je bio taj trenutak? 2 minuta nakon što sam to izgovorila. Šta si videla? Stala sam da propustim ženu koja je, pošto je bila parkirana kola sa leve i desne strane, i vidjela sam da žena čeka da pređe ulicu. U momentu kad sam to izgovorila, kako je žena prelazila ulicu, tako sam izgledala za ruku, drži devojčicu ovališnu, plave kose, u trikovu belom, sa baletankicama i sa krilima na leđima. I samo sam parkirala auto i rekla, Eli, zvaću te za 10 minuta. I sedela sam i noge su mi se ocekle. I mi se tako dešavalo da nekada vidiš krila, recimo od oblaka, ili čak se dešavalo da idem i da kažem, ma evo što mi sad anđeli, ne daju neki znak, kao nešto, da platim neke račune, ostaću bez para i kao da pada belo perce. Čak sam jedno vreme i držala u telefonu. I onda tražeći ikonu, jer treba da lepo imati negdje, onda sam naučila prepoznati. Dušice, u jednom trenutku mediji te zaista nisu štedili. I bio je onako, pa da li, ti ćeš mi reći sad, da li je to bio linč na tobom ili nije. Kažu, Dušica Jakovljević pod dejstvom alkohola vodi program. Dušica Jakovljević je pijana. Dušica Jakovljević konzumira nedostupnice. Molim vas, pogledajte kako se ona obraća gledalcima, kako se ona obraća publici. I zaista su to takvi bili komentari. Jesu. Jel možeš nešto mi kažeš? Dobro, na momentu sam bila i stvarno toliko umorna da deluješ prosto kao da... Čekaj konkretno, jesi zaista bila pod dejstvom alkohola kad si nekad vodila program? Ma nisam, ali kako da ti kažem, i da jesam ne bih nikad rekla. Mislim, jer kao ako je muškarac kojom se desi dok se u drugim emisijama otvoreno toči alkohol, pa šta i da jesam? Kao, zamisli, molim te. Zamisli, popila je koju čašicu. Au, kao, koja je nevin kad prvi baci kamen. Znaš, to kad pričaju nešto kao... Našta, druže? Nije, ali nije samo... Znaš, ne radi se samo o tome. Kao, nego... Kada si žensko, ne prašta ti se. Što ja moram... Znaš što mene nervira? Šta? Što ja moram da se pravdam? Ali ja sam odlučila taj put. Jer ako sam onog momenta kada sam odgovorila na prvu prozivku šta si radila na sebi, odnosno na prvo vodi emisiju. Mislim, meni je genijalan taj klip. Meni je, ja to puštam, mi se tome smejemo. Pa i da jesi nekada dopustio sebi koju čašicu. Što da ne, muškarac je bohem, a žena je problem ako pa joj se možda čak i desilo. Mislim, ja zaista dok radim, ne volim da, generalno ne volim ukus alkohola. Ali što ne znači da me nećeš vidjeti u društvu, uveče, nekada kada izađem da pijem kiselu vodu. Jer kao je normalno da čovjek nekad malo popije kada se opusti. Nešto, kao čak mi se desilo da kao neko, nešto, da će ono konobar da prokomentariše kao na proslavi rođenja deteta ili na proslavi krštenju neku proslavogodišnjice braka. Kao, ljudi ti broje koliko si čašica popio. Znaš, ali ja ne volim. Druga je stvar, što ja stvarno ne volim da izađem čak noć pre nego što snimam emisiju ili radim,
jer se ne osjećam dobro narednog dana. A moja reč mora... Evo vidiš koliko sam ja vode popila, koliko dugo sedimo već. Znači, mi se dešavamo da radim emisije koje traju 9 sati, uživo, i da ja ne popijem ni čašu vode do kraja i blokiram sve svoje fiziološke potrebe. Znači, meni je moje telo i tekako trpelo, čak i problem sa nosim i od rasklonog topa koji je meni duvao godinama u glavi, jer je bila takva pozicija kamere, takva pozicija studija. Prosto, ja to moram uvijek nekome da objašnjavam i da se dokazujem. Pa Dušice, ja onda o spekulacijama, o stancama neću nije te pitam. Pa glupost, mislim, zašto ljudi... A znaš što mi je super? Kao, šta još ima? Nikada nisu ne napisali da sam loš čovek. Nikada nisu napisali da sam nekog prevarila, zezonula, je li to sad politički korektno reč? Da sam nekog nasamarila. Obmanula. Obmanula, i meni je to najvažnije. Najzbiljnije. Mislim, znaš kao, ljudi će napisati o diviti se nekom Mick Jaggeru zato što kao, jao, i pričati euforično o tome kako je kao ta ekipa Rolling Stone se, znaš, oni menjuju krv kao, ono se ono koristi kao godinama, ali menja krv na 6 meseci i to nije ovaj, znaš, a onda će stvarno ja kažu kao, da li neko koristi nešto. Mislim, nažalost, jedan od razloga što ne izlazim u grad je što kad kreneš ovaj, već je red ispred toaleta nego ovaj, ispred biblioteke. Znaš, i sada je glavno da li neko od javnih ličnosti nešto šta radi u svom ono, privatnom životu. Da li se kažeš zato što si previše otvorila vrata sebe, svoje duše? Da. Da, da, da. Kada to je jedino što... Kada bi ponovo uplovila u javni svijet i u medije, da li bi drugačije? Ja nemam drugačije. Ja takva sam kakva sam. A zašto se kaješ, Dušice? Što sam dozvolila nekim ljudima u privatnom životu da, ovaj, da to što sam otvorena smatraju da sam prohodna. Znaš, što su iskoristili prijateljstvo. Ovaj, iskoristili, mislim, prosto što... Ali opet se nekajem. Kao, bilo je super dok je trajalo. Pa i prijateljstvo i bilo što. A ili možeš da prepoznaš lažno prijateljstvo danas? Ne trudim se, ne. Nemam, sada nemam lažne prijatelje. A s obzirom si javna ličnost da je prošlo puno tvojih sagovornika, ti si od 17. godine u medijima. Normalno je, ali normalno se putevi razilaze. Znaš, nije normalno da te neko izda da ti priča iza leđa ko ti je dojuče spavao maltene u krevetu i koji je u tvojoj kući. To nije dobro kada čuješ da te pljuju. Ali ništa nisi uradio. Čekaj, sam zapitala ja u jednom momentu. Čekaj, ajde da vidim da li sam ja nešto uradila. Znaš, da li sam ja kriva što sam neke prijateljstva, mislim, neke te odnose izgubila. A onda sam shvatila da se jesam promenila, ali utoliko što više... Nisam htjela da, ne znam, izlazim u grad kao do tada. I što onda je bila vidi nju, ona neće. Znaš, nije drža ljubiva, digla je nos. Znaš, ja samo nisam žela da živim nekim ritmom života koji mi nije bio dobar. A jesi bila bahata nekad u životu? Umem da budem bahata na jeziku. Mislim, kad pričam nešto, umem da imam tu jezičinu za koju mi treba oružani list. I svesna sam da me... Svesna sam toga, ali... Ali? Tu je gde je. Ma, žao mi je što ga više nisam koristila da kažem nekada ranije. Najveću glupost koju si čula u vezi sebe? Pa meni je sve to zabavno. Majke mi. Mislim, najveća glupost... Ne potresa te ništa to došlice. Ne potresa... Ma više me ne potresa. Ma ne, ne, ne. Ne potresa. Ma znam da me ovi više me vole ovi što me pljuju u komentarima, nego... Znaš, koja emocija potreba da bi tebi neko napisao nešto loše. Znaš, ali... Ne znam od gluposti, pa simpatično je sve to. Znaš kako je Brega rekao? Samo nek mi stave lepu sliku pa nek pišu što hoće. Druga je stvar... Druga je jedna odgovornost prema deci i prema roditeljima. Moja mama je prestala da čita te komentare. Mada je imala potpuno genijalne bisere od kako je
ovaj, otvorila svoj... Ali složit ćeš ti da nije lako? Instagram. A? Složit ćeš ti da nije lako? Pa nije lako, ali je tako. Znaš, mogla sam i drugačije. Mogla sam i da... A što nisi? Nije moj manir. Znaš, juče sam rekla. Pa to, mislim, ja sam mogla da budem... Pa u nekim mir, ja i sada imam turbulentan život. Zamisli ti sad ovo. Ako se pisalo toliko, i to bilo intrigantno, interesantno, a da ja ništa nisam govorila, zamisli ako to nije ono deseti deo, šta je sve ono što nisu saznali, što nikad neće saznati. Znaš, ja stvarno nekako živim svoj život kao film. I želim da ga živim kao film. Čak mislim da nekada, čak sam razmišljala, možda ja uživam u tim turbulentnim i odnosima i situacijama, samo da ne bude dosadno. Znaš, onda neki bi sada rekli, ona je mazohista u dubini duše. Moguće. Ali ona voli da živi do koske. Znaš, neću na pola. Neću na pola ljubav, neću na pola prijateljstva. Neću... A bilo je svega. Ni na pola leba, ne. A bilo je svega na pola. Bilo je ljubav i prijateljstva. Ali ja nisam išla na pola. Tu si presekla. Ja sam se, moja greška što sam ja davala sebe. Celu. Znaš, mislim, o greška. Dobro. Opet nije ni greška, to je kao životna lekcija. Ali je meni taj život takav sad kad se osvrnem u prvi 40 godina, ja kažem, Bože, šta li me tek čeka u narednih 40? Zamisli, znači, još ovoliko. Znaš, pa jedva čekam. Dušice, ti ni jedan dan uzalud nisi bacila. Jesam. Jesi? Da. Koji? Mnogi dane koje sam prespavala zato što se nisam osjećala dobro. Imam ja tu autodestrukciju. I kada si ti to... Kada, koji su to dane? Kada, koji je to period? Pa najviše čini mi se cijela prošla godina. A koja je bila jedna od najburnijih u ovom životu. Ali, ali bilo koji haos. Više da. Ali zato što sam donela neke odluke prosto koje su, ali kada sam sebe zatvarala baš onako u sebe i onda se vratim recimo malo nekoj poeziji, preveri to jednoj pesmi, takva sam kakva sam, baš takva sam stvorena. I to si stavila na svom Instagram profilu. Yes. I... Tako sam razmišljala da te najavim, ali samo odustala. Ali vidiš kako ove smo razmišljali u istom pravcu. Da. Dušice, jesi danas slobodna, zauzeta? Oduzeta. pa ja sam zadovoljna. A znaš te što je pored? Čekaj, jel ne znaš? Ni ti ne znaš. Ma ja znam. A znaš, pa to ti pitam. Pa nego neću ti kažem. Pa da bih ti stvarno bih ti mogao onako rekla sve. Pazi. Slušaj. Ja ne smem ovo da izgovori, majke. Ne, zvuči će ružno, neću to kažem. Sad sam se nešto našalim, ali nije to ovaj moj manjer. Stvarno ni mama će da mi kaže, stvarno moraš da uvijek da nešto lupetaš. Ono, tako da kažeš nešto pa da te shvati drugačije, nije čudo. Zauzeta, slobodna. Kod mene uvijek neka borba. Znam, ali zauzeta ili slobodna? Borba. Borba u šestnestercu. Znaš šta, nekad stvarno sam razmišljala da li ja prosto volim to tako. Znaš, to se nazivaju tim kao toksičnim odnosima. Toksični odnosi. Ne volim, ispostavilo se. Ja sam to pričala i sa svojim decom. Ja sam mogla da živim jednim mirnim životom koji bi bio kao kafica u ne znam, Parizu, pa ajmo sad malo vamo, pa smo tu i onako ravno, ali da moram, znaš, da moraš da... Da je to se nekako... Pa ne lagano, sve to ima svoje neke težine. Pa jednostavno nisi takva osoba. Pa ja volim muškarce od kojih onako zaste dah. Znaš, ja volim... E sad, moje pitanje je sljedeće. Da li je istina da te privlače opasni momci? Opasnog pogleda, da. Ne opasni momci u smislu... u smislu kao opasni su po život. Mislim, to nema veze. To su čak bez veze, ne biraš ti ko će tebe privući. Ali da te mene privlače misteriozni muškarci.
A jesi ti u nekim trenucima misteriozna? Bo jesam, da. Kakva si kada se ugase svetla? Komirana. Šalim se. Ovaj, e, ima tu jedna ovaj serija koja se zove Innocent i koju sam gledala. I bila je, ja sam tu poredila ovaj naš posao sa tom devojkom koja zapravo igra na šipci u striptiz baru. I upravo odatle je s početka to što sam rekla, ovaj, ona kaže sve je super dok te svi gledaju i dok traje aplauz. A onda je rekla mi onda kada se svetlo ugase i kada siđeš na scenu, znači citiram iz filma, osjećaš se jadno. Naravno, ja se ne osjećam. Čekaj, eto, to mi je šlagvort, ali evo, već mi daješ odgovor. Jesi se nekad osjećala jadno? Pa ne jadno, stvarno nisam. Možda je moj najveći problem što nikada nisam htjela da budem jadnica i žrtva. Dobro, si osjećala iskorišćeno nekad? Pa jesam, osjećala sam se ja izdanom i prodanom i tako dalje. Ali si prosto kad se ugase svetla, ti si majka, ti imaš tonu veša koju imaš da staviš da se pere, ti imaš na kraju krajeva i svoj život koji hoćeš da živiš. Ja nikad nisam odustajala od toga da ja hoću i ja da živim. Jedno sam dala otkaz tako što sam rekla čovjeku za kog sam radila, vidi, ja sam, ti dobro nisi pročitao onu basnu Cvrčak i mrav. Znaš, ja jesam mrav, ali hoću i da cvrčim. Znaš, i mnogo dobro cvrčim. Znaš, i uvek ću raditi kao mrav, ali ću, brate, i cvrčati. I niko neće ovom cvrčku ovde da, mislim, nekada mi kažu, pa i muškarci, kao, ti si, koji je sinonim za... Ali vidi, znaš kao, imaš dugačak jezik i ti kaš, i ti kao sad se praviš. Imam ja toga mangupskog u sebi. Pa ja, znaš, ja sam sa Dorćola odrasla na Palasu i na Dorćolu. Pa ne mogu drugačije kada, znaš, je to prosto bilo, to je u meni, to je u mojim venama. A Dušice, jesi nekada u bilo kom odnosu, da li si nekada doživjela psihičku ili fizičku maltretiranje? Mislim da, nažalost, mnoge žene jesu. A ti? A ja o tome ne želim da pričam. Mislim, psihičko je nešto što sad može da bude toliko širok pojam, ali tu bih stavila tačku. Ovo te pitam i kao novinar, a pitam te i kao apel. Niko od nas nije dovoljno, nema pravo da, mislim, možemo mi da apelujemo do prekosuđa. Žena koja je u četiri zida sa muškarcem, kog se recimo već boji, koja je žrtva fizičkog nasilja, najteža je, sigurna sam, znam i negdje iz okruženja, da je najteža je da zapravo da priznaš sebi. Pa ja sam samo svoju jednu stvar učim i molim svoju ćerku, to je da ne pređe nikome preko prve ružne reči, a kamoli preko prvog udarca. I a ukoliko, ne daj Bože, joj bilo ko bilo što uradi, pravit ćemo emisije iz... Sad mi se otvaraju nova pitanja. Ne bih, da. Da, ne daj Bože, ne do Bog nekome da digne ruku na moju djecu. Eto, samo to. A sad, šta je, mislim, znaš, svi nešto pametujemo i govore svi kao, pa treba da budeš jak, treba da budeš hrabra, da budi hrabra, budi jaka. Ali možeš ti danas da kažeš sebi svaka ti čast, Dušice? Ma ne da kažem, nego kažem svaki dan, alalvera, šodu, idemo dalje. Ali stvarno, da, tako me zovu, ono, drugari moji, gde si šodu? Šodu. Moji drugari koji pritom radila sam, recimo, 10 godina, svaki subot, oni mene zovu po 10 godina i u subotu i napišu, e, šodu, gde si večera, sva kao tam, prosto ovaj, niko od ovih mojih najbližih prijatelja nije iz tog nekog javnog sveta. Ali stvarno sam mislim malo vera šodu. Znaš, i mislim da ću tek misliti. Dušice, se nekada, i tu te isto vezuju, da si uvijek nasmejana. Tvoje komšije kažu da si uvijek nasmejana, uvijek raspoložena. I deca su mi tako. Da, da. Da, i hvalili su tvoju decu. Ali me zanima, si nekad smejala lažno?
si nekad smejala, a da zaista nisi osjećala osmeh? Kako da ne? Yes. Znaš koliko puta kada stanem ispred kamere i, i raspadam se unutra. Ali raspadam i prolazim kroz ozbiljne neke životne situacije. I staneš ovako, kažeš, dobro večer svima, evo došli smo, hvala vam što ste tu i što nas gledate. Večeras, ne shvatate šta vas čeka. Znaš, ali opet nije to lažno. To je opet u meni, ali sam ja, to malo nije za mozak dobro. Te oscilacije. Sad sam pričao kako mu koseće, to možda nije za mozak dobro, ali će biti dobro. Ali kako se zove, ali to sam ja. Znaš, ne mogu da kažem lažno. Moji su se, to ti je, ja sam vaspitana tako, znaš. Ja kad si me pitao na početku za mamu, sad kao da li je mama plakala i mamine suze, ja kad pomislim na moje roditelje, ja pomislim samo na smeh. Mislim, moji neka roditelji tako i se... ostane. Kako? Neka tako i ostane. Da, oni se smeju, oni su nasmejani ljudi. I ne želim da ma bilo koju stvar u životu, ja se danas na račun svih situacija koje su bile meni u životu, smejem. I kao, znaš, da. Prosto, ne svih, naravno. Razumem. Ali da jesam nosila osmeh. Kako da ti kažem, predaje nije opcija, kao nema. To sam opet ja. Je li život generalna proba? Ma nije život generalna. Život je samo jedan. Svako jutro kad se probudiš, zahvališ Bogu što si se probudio i što ti nije prekidač onaj, znaš, ugasio. Ozbiljno. Ja slažem se apsolutno. I apsolutno je. Samo jedan i svaki trenutak je samo jedan i ne možeš da vratiš dan i ne možeš da vratiš ono što je bilo juče. Ali te kako mogu da kreiram šta ću raditi za sat vremena? Jasno. Ali nemam pojma šta ću. Dušice, ne kaješ se ni zbog čega. Sve bi isto ponovila. Detinjstvo si imala tako kako si ispričala, odrastanje tako kako si ispričala. Da. Prve ljubavi, momci zaljubljivanja, natpisi, novinski članci, pa tuga, bol, negde si satkana od svega toga. Yes. I sve je to negde podvučeno jednom rečju, a to je život. Da. Da li postoji još nešto što bi voljela da mi kažeš ovog trenutka sada te nisam pitao? Pa, da, sad kad si rekao da sam satkana prosto od te... Ljudi ne vide tu, da si prvi ti primeti ovako javno da zapravo u očima kriješ nekad i tugu i da si, duša kad je imaš, ona ne može da bude samo zadovoljna i srećna. Ona mora da ima bol i tugu. Svaki život mora da ima bol i tugu. Dušice, hvala tebi što si bila moj gost. Hvala ti što si odgovarala na moja pitanja. I baš sam voleo sve ovo da prečešljam sa tobom. I da čujem zaista kako izgleda kad ti sediš preko puta mene, a kako ti čitaš emociju od sagovornika, Boga mi tako i ja. Ti si maestro u tome, ja moram ti kažem. I ali znaš zašto? Zato što si dobar čovek. Hvala ti. I zato što to ne može da dođe kao... Znaš, ma koliko da sam ja tebi dala emociju, dao si ti meni. Znaš, i mnogo ti hvala na to. To treba tako i da bude. Obostrano zadovoljstvo. Hvala ti još jednom. Poštovani gledaoci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretres. Ostanite dalje na najboljoj Hype televiziji. Čuli ste priču Dušice Jakovljević. Hvala vam na poverenju. Doviđenja.